Marko, ipak je bilo bolje. Bilo je bolje, prvo polovreme dobro, bolja odbrana u odnosu na ranije. Tako da, ipak ćemo neke stvari da bacimo i da zaboravimo. Tako, kao što ste rekli, dosta bolja agresivnost, dosta bolja odbrana. Da kažem da ovog prekida sa Svetlom je bila rezultatski zanimljiva utakmica, prosto da smo se malo hladili, šta je bilo, znači nema potrebe za tim da razmišljamo uopšte, znači vršimo analizu dalje, idemo da vidimo da budemo što bolje u sledećoj utakmici koja nam je, da kažem, prva utakmica u prvoj ligi gde bi bilo dobro pobediti, gde bi bilo dobro dati sve od sebe, pokazati makar deo energije iz prvog poluvremena, ovo što smo odigrali, znači dosta agresivno, dosta dobrih stvari, ali dosta stvari koje još trebaju da se peglaju i defanzivno i ofanzivno, da kažem, ali imamo još nedelju dana, pa nadam se da će biti sve kako treba. Dobro, napredak je jaka ekipa, ima dosta kvalitetnih košarkaša koji su igrali, videli smo da ovaj centar, videli smo Mekin, dva igrača iz ozbiljnih klubova, na otvorenim ugovorima, da su igrali za Vršac, za Megu, za znamo Simunović gde je sve igrao, tako da da su stvarno kvalitetna ekipa, bili su dobre ekipe i pre toga, da kažem i te tri koja čanja. Oni slova za jednog za kandidata za tako, znači oni su odigrali fenomenalno, vidite da su dominantni i u jednom i u drugom pravcu, dosta, sa dosta preuzimanja, dosta tešku košarku igraju, da kažem, ali sigurno oni imaju svoje ciljeve, mi imamo svoje ciljeve, tako da nama je prvi prvenstveni cilj da odigramo sledeću utakmicu najbolje što možemo protiv OKK i da pokažemo naše pravo lice. Ono što je dobro unosi optimizam, to je da je mnogo bolje nego što je bilo protiv Zdravlja, recimo, koje smo na neki način doživjeli teško. Kao što sam rekao i protiv Zdravlja, znači, trebaju nam dosta provedenih sati u sali. Znači, imali smo 3-4 vezana treninga, da kažem, u punom rosteru. Da kažem, kad dobro treniramo, to se vidi sigurno na terenu. Ajde da vežemo još 5 treninga dobrih košarkaških plus ovih jutarnjih treninga koje radimo u igravanje linije, tako da će to sigurno biti bolje. Da kažem, kasno smo se sakupili, to je glavni problem, ali nadam se da ćemo da se igramo kako treba. Neka bude tako.